Pozdrav ljudi, evo stigli smo, tu smo. Kod mosta gdje ćemo da pecamo, tako da javljamo se kad stižemo do reke. Ili pogledamo da ima sitne ribe. Koji sitne i krupne? Da ima možda se vide da stoje kod mosta. Oni su gazilima, to nisu oni sa obala. Ima. Evo, ne nisu baš jedne, vidiš ih? Vidiš ih? Vidim. Evo skapaj štap. Vidiš mi javljati? Tamo ću ja da prođem tamo. Ćemo staviti štap? Nema to, vidiš još mi dalje. Tu ću da budem. Sa motora ti bude. Pa ne mogu ovdje da bavim, mogu i ovdje da probam, ali. Otkakli se. Evo. Ne crvića. Ali crn mi ne tone. Po tome tek kasnije treba odmah. Po uzvodno od mosta, nažalost, ne može da se baca varalica jer je previše trave i prilikom svakog zabačaja varalica zakači travu i onda nema ništa od pecanja varalicom, a plovkom imate nešto da... Tu sam je skidao 5 tila. Ovdje ne možeš bez uloga da podeš, ne javljati. Ovo je delicu koja ne uđe da uđe. Ne može se na prignu, ne može baš se javljati. Evo to kako se beca. Evo ga kolega ribolovac, mušičar. Mi ga ne znamo. Peca Klanove, ne znamo ga koji, ali Peca Klanovi tehnikom mušičarenja. Evo ga ljudi, tu je jedan mali končić, sad idemo po kofu. Na crvo je došao, jedan baš mali konj, malo je konj. Vidimo se kad ga stavimo. Ajde ima to kaže ljudima gdje smo bili. Ljudi, bili smo pod most. U Pertate. Nažalost, nije bilo nekog ulova. I imao je mnogo velika trava, tako da idemo u Činovcu. Pecali smo 3 mala sitna kojena na prolog. A sad idemo u Činovac, tamo nema toliko trave i tamo ima... Nadamo se da nema, vidjet ćemo. Nadamo se. I nadamo se da imam belice. Zato što to nam je današnji cilj dovoljno, mi krpuše. Vidimo se kad stignemo u Činovac. Naravno. Možem iz auta.
put poslovali kad ste išli u školu? Kako treba toga? Tamo na putu. Mah iznad njih. Svaka riba se plaši kad vidi. Ovamo ima velika obava i zabaciš i on te ne vidi. Evo ga Matija sa svojom trećom belicom. Ova velikog ginota manči da je, mislim, nije ginova. Šta? Šta? Pacov! Gdje bre pacov? Ajde, ne može meti. Znaš te potoče. Ja rekao zmija je da bežimo ko Č. Gdje je prošao? Pored nas, a? Imali smo mali incident sa nekim pacovom. Tata, možda bi se mnogo gutala. Ja rekao šta ti se desi sad? Jo. Aha, evo ga. Bravo. Još jedna velika belica. Bravo. Nećeš, valjda. Gde ode? Pa tu i negdje u travu pogledao. Nemoj mi zeti sad pacov neki. Neće. Njami. Gde je kako? Aha, evo. Si našao? Ne, ovdje. Nije bitno. Evo ga. Ovdje jedna dođe druga. Bravo. Boga mi, razbiješ ih. Biće Samo se večera. nauči da ih skidaš tako. Čuš? Opet tamo. Nema veze, skini. Moraš da učiš. Malo ko da je vučem, ću skidam malo. Kako učiš? Koliko je terao da guta. Ajde, vadi se čovječe. Izvadi ga. Iskrao rigu, ali sam ga izvadio tada. Ali vidite, ja sam mnogo ima bilice čovječe. Biće večer, a? Ali ništa. Ali ništa. Sad si moja. Ej, za malo. Ako najbolje, nadveća, rade riba. Pa ujutru i uveče je najbolje za pecanje. Da, popodne nema ništa, sad je najbolje. Pa dobro, mi popodne nekada. Ga. Oha, Aha. više mene zeze. Delica, biće večer, a? Biće večere. Još pola sati da bežimo. Ma kako, pola sata? 15 minuta pada noć. Sad je 8:30. Čekaj samo da privučem varalicu. Sad mi udari nešto. Udari, ja? Mogu ja preko tvoj nije? Ne, uplašit ćemo se. Bravo. Bravo, Mato, boga mi. Biće večera. Biće večere, večeras. Ja sad ne bih preporučio ovo da puštimo. Što? Pa sve ova dolice. To nemoj da ih pustiš. Rekao sam nam da ću donesem dolice. Dobro, pravo si. Evo, završili smo za danas pecanje, ne vidi se ništa jer GoPro jednostavno nema ništa, on se ne vidi noću. Čim padne mrak, čim je slabo svetlo, ništa se ne vidi, ali kad nećemo u kolima, nego ćemo kad dođemo kući da pokažemo. Evo, završili smo današnje pecanje, odnosno večerašnje, jer je na polju noć, 5 do 9 je već. Mate je upecao nekih, koliko Mato, 10-12 belice na
crva. Muščara. Ja bez ulova ovog dana. Ali bit će u narednim pokušajima. Evo ga Mata, stigli smo kući. Ovo je njegov ulov od danas, odnosno večeras. Na crvića u Jablanici 16 belica. 16 komada solidnih belica. Za koliko vremena? Za manje od sat vremena. 40 minuta. Manje od sat vremena. Eto ga, Matin ulov danas, ja danas 0.